Posao pozdrav ima da se čuje ovdje. Danas ćemo da radimo Biber, so i šećer challenge, znači ja sam to sve u smučku. Znači smučkalca prava, ljuča nego ona prava, to jest. E sada, evo o čemu se radi. Svaki put kad odgovorim pogrešno u HigherLower igrici, jedem kaškovo, pa da počnemo. Naravno, hajde da mogu da se mate poginuti. Hajmo da je Biber i Higher. To je to. Inače, klip će da traji samo 20 minuta. Biber i Photoshop, hajmo ovo Photoshop tu ljudi. Pravi od sebe gospodu, šta radi? Lunch, još šta je, HigherLower. Tako je. Ipak ćemo klip staviti da je 10 minuta, znači Joe Freezer, hajmo. Crossfit lover. Ne. Kao se rekao. Mrak. Hajde da su soli šećer, to bilo top, ali što ima Biber, to za Biberi stvar. Čina, Scarlett Johnson mora na ona HigherLower ribe kaka je. Tako je. Scarlett Johnson, Jamie, Lexon, aj poginuti meten, čekaj, baš to sam rekao. Rocky, ovaj Rocky, znači 100%, znači šta sam rekao. General Motors, šta je ovo, hajmo. Ne, lover! Može. Puta! Ništa ljudi, idemo ponovo. Hajmo sam, znači, Pink Panther. Daj. Evo, puna, znači, kaška. Nadam se da se uživali u klipu, to bilo to.